Ovo je moje iskustvo leta aviokompanijom Wizz Air na ruti iz Budimpešte za Lisabon i nazad za Sofiju. Iz Budimpešte smo poleteli na vreme i torbe su nam stigle, ali pozitivne iskustva se manje više tu završavaju. Ono što me je prvo iznenadilo jeste neverovatno mali prostor za noge i činjenica da ni jedno sedište nema opciju obaranja. Mi smo oboje dosta visoki, pa je ovo zaista bila nelagodnost, naročito za let od skoro 4 sata. Imate opciju premeštanja na neko od sedišta sa malo većim prostorom za noge uz doplatu. Dalje, znala sam da se hrana na letu naplaćuje i to je skroz okej, ali nisam baš očekivala da ne nude čak ni čašu vode besplatno. Sigurno sam da bi starijim osobama ili čak porodicama sa decom značilo kada bi barem dobili jednu čašu vode uz kartu za prilično dugačak let koja pritom nije bila baš ni toliko jeftina. Za mene je to veliki minus jer nekome zaista moglo da se sloši, a da se plaši da zatraži vodu jer nema novca kod sebe da je plati. Pravi pakao nastaje na letu za Sofiju gde je let kasnije od 2 sata, a posle smo i na check-in šalteru čekali 2 sata. Moj zaključak je da je ova varijanta letenja ok za vikend putnike bez prtljaga, ali ja lično sledeći put kada budem birala sa kim ću da letim, taj izbor sigurno neće biti Wizz Air.